oko jedno 10 metara na gore, ali toko puta i ima još jedna na gore. I šta kažeš, krkuša sve, eno i u... Eno je. Sada kreneš na gore, će ti vidiš. Da se mora evo, eto još jedno. Sve se belaju. Evo i ova tu. Kada će zovem ponovno? Samo krkuša. Ali bilo je mišava i mašava.